prvu vožnju u novom džipu kojim je sebe častila, Ana Nikolić imala je na relaciji od Beograda do Novog Sada, gde je nastupila u prepunom klubu Dva galeba. Sinoć sam bila s vama tu, ko đavo ušla sam u nju, u noći punog meseca, ljubomora me preseca. I to što sada mrzite, Vozim, nego ne vozim kada nastupam, ne mogu još da se skoncentrišem i na vožnju. Nisam ja baš toliko dobro vozač da bi mogla da razmišljam i o vožnji i o koncertu. Samo nekoliko sati pre Aninog dolaska u srpsku Atinu, tim gradom je protutnjala oluja koju su Novosađani nazvali Srpska Sandy. Ali to nije uznemirilo pevačicu koja je svoj nastup nazvala Uraganom. Srpska Andy. Pitali smo šta joj je glavna spona sa novosadskom publikom. Mnogo dobar vibe i energija koju šaljemo moj bend i ja Sabina. Obukla je odevnu kombinaciju iza svoje kolekcije koja je uz njene energične hitove zapalila atmosferu. Možda zato što je publiku tokom nastupa pravo u oči gledala još jedna devojka. Srama jer me briga šta se o meni priča, leđa su mi gola. Who's that girl? To su majice iz nove kolekcije. Da, to su majice iz nove kolekcije sa mojim likom. Mada se naslučuje da sam ja, ko ne zna možda bi trebalo da razmisli. Repertoar je obogatila i stranim hitovima, ali, sudeći po reakcijama u krcatom klubu, Novosađani ipak najviše vole numere sa Aninog albuma Mafija kafe. Ne znaš ti ko sam ja, ja sam lutko mafija.